Kupio sam savršen tim za izazov. Hajde zajedno da nahranimo Quentina. Prvi zadatak je torta, jel može? Odlično, Quentin. Rado ću je spremiti. Prvo ću skenirati slojeve za buduću tortu. Izgledaju baš dosadno. Ne, to nije to. Treba ukrasiti kore. Aktivirat ću režim farbanja. Boja je jestiva, tako da će se Quentinu sigurno dopasti. Odlično. Jao, mamice, kakve tehnologije. Neverovatno. Prvi put vidim kako robot farba tortu. O, i moju kosu isto. Bako, lepo ti stoji. Izgledaš odlično. Robote, vrati mi moju kosu. Požuri. Sad je sve u redu, hvala. Odlično. Nastavit ću da kuvam. Sad mi treba pavlaka. U glavi mi se nalazi blender koji će brzo napraviti dobar fil. A ja ću sastaviti divnu tortu. Tako je. Danny, daj mi žvaku, molim te. Naravno, uzmi robote, nije nikakav problem. Hvala. Vreme je da napravim ukras za tortu. Pazite. Tako je, marcipan je spreman. Mogu pokriti tortu sa njim. O, bravo robote, svaka čast. Hvala, bako. A ja ću napraviti za Quentina čokoladnu tortu sa njegovom omiljenom nutelom. Dodat ću što više nutele, tako je. I dodat ću još čokoladno testo. Ovako. Odlično, moja pita je spremna, sad je treba ispeći. Jo, blender se pokvario, ništa ne razumem. Opasno, opasno. Konfiskujem blender, aktiviram režim lasera. O, bravo, bravo. Kakav miris. Pita je spala odlična, svaka čast robote. Svaka čast robote. Pa šta? Zanimljivije je kuvati svojim rukama. Moja torta će biti bolja nego kod robota. Dodat ću puno žvaka. Da, što? Aparat neće da mi da žvaku? Zašto? Hajde bre! Zašto neće? Ej robote, pomozi mi molim te. Baš ti hvala. Nisi loš. Konačno mogu ukrasiti tortu žvakama. Drugari, pogledajte. Završio sam, prijatno brate. Kako lep miris. Probat ću prvo ovu lepu tortu sa žvakama. Baš je ukusna. To je baš dobro. Još mogu napraviti baloni. Super. Stavljam like. A sad ću probati tortu u obliku robota. Wow. Lepa je ne samo s polja, već i unutra. Divno. A sad je vreme da probam bakinu tortu. Znam da ona uvek sprema takve lepe čokoladne pite. Sviđa mi se, ali pobedio je robot. Čestitam. Baš mi je drago. Hvala. Spremite mi, molim vas, burger. O, može. Ja ću spremiti burger sa svežim povrćem. A miris je divan. Pazite, a vreme da isečem krastavac, paradajz i luk. I da ispržim sočnu pljeskavicu. A recept je baš prost. Prvo treba iseći lepinje, a zatim premazati kečapom i senfom, a dodati pljeskavicu i povrće. Eto, završila sam. Šta je to? Neidentifikovani objekat. Kečap na glavi, greška, greška, robot se slomio.
Spremam burger. Treba mi lepinja. Uzet ću iPhone. Ej, ne diraj me! U pomoć! To je napad robota! Ovo je punjenje. A sad mi treba još jedan telefon. Robot je poludeo. Ne diraj me, zvaću policiju. Ovo je posljednji sastojak. Sad mi treba sos. Tako je. Moj burger je spreman. Robot je završio. Svaka mi čast. Robote, Ups. Šta sam uradio? Vrijeme ističe, a ja nemam ništa! Dobro je što mogu poručiti burger. Dobro je. Stigao sam na vrijeme. Prijatno, brate. Sve izgleda super. Osim ovog. To neću jesti. Bolje da probam burger koji je spremila baka. Nije loš. Ovaj burger miriše još bolje. Sad ću ga probati. Prepoznajem omiljeni ukus. Baš mi se sviđa. Ko je pobedio? Brat, čestitam. Hvala. Nacrtao sam šta želim. Posljednji zadatak je limunada. Ko je najbolje spremi, pobedit će. Da, može. Ja obožavam da pravim slatke limunade sa žele bombonama. Sipat ću što više žele meda u čašu i dodati spraj. Samo da ga otvorim. Kako je to teško. Robote, pomozi mi, molim te. Hoćeš moći da mi otvoriš Sprite? Jeli? Super, hvala robote. Dakle, moja najlepša limunada je spremna. To je to. Ubacit ću još slamku. Tako je. Nema na čemu. Pažnja, opasna situacija. Imamo dim. Robot će sve nas spasiti. Ej, gdje je nestao? Ko je zaboravio da isključiš pored? Požar! Ćao robote, baš si na vreme. Hoćeš nam pomoći? Naravno. Srećno. Nadam se da će uspjeti. Izgleda da dima postaje manje. Požar je ugašen i robomaca je spašena. Daj mi vatrogasni aparat. Treba će mi za limunadu. Odlično. Hvala. Vidimo se. Ćao, druže. Gdje je nestao? Pa dobro. Evo me. Jeste me poželeli. Doneo sam suvi led. I sad ću napraviti limunadu. Dodat ću sirup. I moj tajni sastojak. Evo ga. Dakle, završio sam. To će biti baš ukusno. Robote, to je baš lepo. Zanimljivo. Pa dobro. A ja obožavam sveže ceđeni sok od naranče. To je baš teško. Gotovo. Ukrasit ću ga korom i to je to. Uživaj, dragi. Super. To izgleda baš moćno. Počet ću od zabavne limunade u obliku mede. Sad ću probati. Nije loše, brate. Šta je spremio robot? Izgleda baš dobro, ali to uopšte nije ukusno. Nažalost, ne sviđa mi se. A sok od pomoranče baš osvežava. Baka, ti si genije. Dajem pobedu tebi. Da, a baka je najbolja. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao,
Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina.
Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, Moli se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješće svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobjeda je moja. Pobjeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Moli. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Moli. Svidet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Moli? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Moli, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa.
Baš mi se sviđa. Neverovatno. To je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Moli ima odličan ukus. Hajde, spremite mi najbolji burger. Važi, ja ću početi. Uzet ću mali kolub. Treba će mi da oblikujem koru. Da, tako je. Napravit ću rupe u svakoj kori. Divno. Sada imam šarene kore. A sad ću premazati svako od njih filom. Svaki sloj mora biti sočan. O da. A sad ću pokriti sve marcipanom. Divno. Dodat ću meso, zelenilo, sir, paradajz. I to je to. Izgleda super. Da, to je baš dobro. A šta je kod tebe? Pronađen je burger, pronađen je burger. Pronađena je čokolada. Baš je ukusna. Treba mi ova čokolada. Moraš mi je dati. Uključujem režim usisivača. Čokolada će biti oduzeta. Daj mi to. Ej, ali to je moja čokolada? Uzeo mi je čokoladu? Prokleti robot. Hajde, pritiskaj se. Gde treba pritisnuti? Pokrenut je program reciklaže slatkiša. Pokrenut je program reciklaže slatkiša. Treba mi sve slatko. Šta on radi? O, to je tako zanimljivo. Čokolada će biti reciklirana. Pažnja, pažnja. Sad čekajte malo. Gotovo. A sada uzmite sadržaj od robota. Šta to znači? Nisam razumela šta je to bilo. Greška, greška. Ej, robote, dođi sebi, robote! Program je ponovo pokrenut. Sastojci su spremni. Cilj je sastaviti burger, sloj po sloj. Tako je. Cilj je sastaviti nekoliko burgera. Sastavljam, sastavljam. Cilj je postignut. Jane, završio sam. Vidi. Šta? Oni su već sve spremili? Moram se ubrzati. Imam ideju. Uzet ću ove palačinke i premazati ih šlagom. Tako je. Malo čokolade, jagoda i to je to. Eto, baš brzo i ukusno. Završili smo. Wow, odakle da počnem? Sve izgleda baš ukusno. Počet ću od ovog. Kako se smešno trese. To je baš zabavno. Ali ukus nije nešto iskreno. A ne, to nije za mene. A šta je ovdje? Nije loše. Baš mi se sviđa. Wow, kakav je to veliki burger. Pogledajte kakvo šareno punjenje ima. Wow, pa to je torta u obliku burgera. Odmah ću je probati. To je jako ukusno. Nevjerovatno. Izabrala sam pobednika. Ova torta je najbolja. Da, ja sam najbolja. Znala sam to. A sada želim ovaj slatkiš. Napravite ga za mene. Hajde, krenite. Okej. Ja imam žvaku kod sebe. To je Huba Buba, obožavam je. Aha, a sada žvaku treba razvaljati. Ovako. A sad ću odseći višak. I to je to. Pogledajte, ostala mi jedna velika traka. Uviće, ovako. O, divno. Cilj je povećana, cilj je povećana. Hej, robote, vidiš šta ću ja da radim? Dakle, ovo nam neće trebati. Uzet ću veliku koru i premazati je filom. O, da, odlično mi ide. A u sredinu ću staviti žvaku i preko opet fil. I uradit ću tako nekoliko puta. Obećavam vam, to će biti baš ukusno. I sama bih to rado pojela. Ej, robote, a vidiš šta ću ja napraviti? Gledaj, sad ću probati malo žvake. Baš je ukusna. Da, i to će biti moj ukras. Stavit ću još nekoliko komoda. Zalepite etiketu i to je to. Ja sam završila. A još imam bananu. Baš je lepa. A šta je kod tebe, robote?
Zadatak će biti ispunjen. Uključujem režim usisivača. Trebaju mi ove bombone. Odmah. Uzet ću ih. Šta to opet radi? Ne razumem. Bacit ću mu koru od banane. Program je pokrenut. To će biti ukusno. O, kako zanimljivo. Pa dobro, nastavit ću. Treba će mi ova lizalica na štapiću. Umočit ću je u žele. Tako je. O, to će ispasti baš dobro. To će biti moj ukras za jelo. Odlično. Stavit ću bombone odozgo. I tako je. Hej, nemoj da mi smetaš. Skloni se. Šta? Wow, kako super. Završili smo. Ko je pobedio? Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Ovo neću da probam. Ne sviđa mi se. Bolje da probam ovo. Pa to je žvaka. Baš je lepa. Gledajte, čak sam napravila i balon. Super. Idemo dalje. Ova torta izgleda jako dobro. A kakav je ukus? Baš je neobična. A šta je to? Jedva sam je zagrizla. Uzet ću još jedan štapić. Sviđa mi se. Banana. Pa dobro, probat ću i nju. Sad ću skinuti koru. Oho, pa to nije obična banana. Ne liči na pravu. Probat ću. Wow, to je ukusno. I mogu napraviti veliki balon. To je sigurno pobjeda. Čestitam. Hvala, drago mi je. Dakle, a sada želim slatku krofnu. Ovakvu, jel može? Naravno, program za proizvodnju krofne je uključen. Počinjem da pravim krofne. Wow, koliko ih ima ovdje, super. Ups, šta je to bilo? Mogu li uzeti jednu krofnu? Hvala. Dakle, počet ću. Treba će mi čokolada i jagode. Umutit ću se u blenderu i preliti mlekom. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam krofnu i prelivam je glazurom. O da, boja je prelepa. Sipat ću što više glazure. Ispalo divno. Ne, robote, ne smetaj mi. Uključeno je traženje programa. Ne, to nije to. Ne to, ne to. Tražim potrebni program. Našao sam program za pravljenje fila. Uključujem. I čekam. To je to. Sve je spremno. Sada mogu sipati fil na krofnu. Tako je. Još malo. Gotovo. Pa dobro, a ja ću nastaviti. Dodat ću još jedan sastojak. Ispada baš dobro. A šta je kod vas, drugari? Jeli? Kako zanimljiva rupica. Sad ću probati ovu krofnu. Ups. Zagrizla sam krofnu koju sam htjela da poslužim. Ajoj, šta da radim? Imam ideju. Sad ću da zalijem sve džemom. Ovako. Tako je. Izgledat će super. A sad ću staviti oči. I gotovo. Završili smo. Dakle da počnem. Probat ću prvo ovu krofnu. Wow, baš je slatka. A ova krofna izgleda čudno, a neću da je jedem. A šta je ovdje? To liči na neki koktel. Probat ću. Krofna je super, a kakav je koktel? I koktel je dobar, a čak ne znam koga izabrati. Dobro. Evo pobednika, čestitam. Opet ja, drago mi. Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor.
Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolada će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pizza. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ajoj, šefe, da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro, dobro. Kakav divljak.
Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to, završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih useći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom.
Najbolji hamburger je spreman. A najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. Ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. Super. Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. Ne. Moj hamburger. Mandy. Smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti.